Svečanom otvaranju prisustvovali su Eduardo Miroljo, vlasnik kompanije i ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov, kao i predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća i privrednici. Danas smo organizovali otvaranje naše outlet prodavnice kako bi naš brend predstavili javnosti, ali i naše zaposlene. Praksa je pokazala da je dobro uspostaviti dobru saradnju sa zajednicom u kojoj radite. Upravo zato smo i organizovali današnje druženje, obilazak proizvodnih kapaciteta i predstavljanje robne marke Dika. Ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov kaže da mu je drago da kompanija koja posluje u Bugarskoj širi svoje poslovanje i u Srbiji. Ovo je značajna investicija za Pirot i Dimitrovgrad, gde ova kompanija ima fabrike. Emiroljo je jedna od najpoznatijih i najuvaženijih kompanija u Bugarskoj koja deluje u nekoliko oblasti. Drago mi je što sada poslovanje širi u ovom pograničnom regionu Srbije i Bugarske. Uveren sam da će aktivnosti ove kompanije u Srbiji dati dobre rezultate. Ovo je primer mogućnosti investicija u Srbiji i primer da kompanija koja radi u Bugarskoj sada širi proizvodnju i ovde. Nekoliko bugarskih kompanija posluje i u okviru Pirotske slobodne zone. U Pirotskoj fabrici kompanije Emiroljo zaposleno je nekoliko stotina radnika tekstilne struke.